I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo integral od x na treći dx kroz x na osmi minus 2. Ono što ovde je malo, da kažemo, problematično i što trebamo malo da sredimo da bismo mogli lakše da uradimo zadatak je da ovde dole ispod razumka imamo x na osmi, dakle nešto ogromnog stepena, a gore u brojocu imamo x na treći. Znači, da li možemo ovo x na osmi nekako malo da raspišemo, da nam to bude kao recimo četvrtog stepena, x na četvrti ili tako nešto, pošto gore imamo x na treći, pa kad imamo dva tako polinoma da se razlikuju za po jedan stepen, lako možemo da uvedemo neku smenu. Jedna od ideja je, recimo, da ovo x na osam napišete kao x na četvrti pa na kvadrat. Ali takođe, možemo i ovu dvojku veštački da napišemo na kvadrat, tako što ćemo istovremeno i da je korenujemo i da je kvadriramo. Dakle, primenjujemo dve suprotne operacije, koren i kvadrat, i dobit će se dvojka, a gore ovo x na treći dx za početak ćemo samo da prepišemo. To je dalje jednako. Ovako, kad vam se javi kod integrala da imate, da se samo za po jedan stepen razlikuju ovako x-ovi u polinomima gore i dole u razlomku, može lagano da se uvede smena. I to se uvodi smena sa ovim što je stepena većeg za 1, dakle uvešćemo smenu da x na četvrti jednako t, jer posle diferenciranja, odnosno da kažemo vađanje izvoda, će smanjiti ovde stepen za 1. Znači, ako x na četvrti jednako t, onda kada nađemo diferencijal, bit će 4x na treći dx da je jednako dt. Mi ovde imamo x na treći dx, a ovde imamo 4x na treći dx, dakle ova četvorka nam je suvišna, želimo da je se oslobodimo, podelit ćemo sa 4 ovu poslednju jednačinu i dobit ćemo da je zapravo x na treći dx jednako 1 četvrtina dt. I sad primenjujemo ovu smenu na naš ovaj integral, imat ćemo da je to dalje jednako integralu od x na treći dx i 1 četvrtina dt. Dakle, 1 četvrtina, tu 1 četvrtinu mogu čak i da izbacimo ovako ispred integrala. Unutar integrala će ostati dt kroz, a dole imam x na četvrti pa na kvadrat. Umesto x na četvrti ću pisati t, dakle to će biti t na kvadrat minus, a ovde ovaj koren iz 2 pa na kvadrat mogu samo da prepišem. To je sada dalje jednako. Kada mi dobijemo ovakav neki integral, on se standardno radi po formuli da je integral od dx kroz x na kvadrat minus a na kvadrat jednako 1 kroz 2a ln apsolutna vrednost od x minus a kroz x plus a zatvorena apsolutna vrednost i plus konstanta c. Ovo je jedna od onih, da kažemo, malo važnih formula koje su skrivene. Negde ih po zbirkama ima, negde ne. Neko ko želi da ih sakrije od vas, vam ih u zbirci ne navodi, a u nekim zbirkama ih imate odmah date. Ovu formulu naučite i naučite da pronalazite u zadacima gde da primenjujete, jer će vam dosta olakšati posao ovde. Ako ne uradimo direktno po ovoj formuli, morat ćemo dosta da se namučimo sa daljim rešavanjem integrala, imat ćemo neki novi niz koraka koje trebamo da uradimo da bismo ovaj integral uprostili, a ovako direktno možemo ovde da primenimo formulu, pri čemu ćemo u formuli svuda gde vidimo x zapravo menjati sa t, a svuda gde vidimo a menjat ćemo sa korenom iz 2. Znači, to će dalje biti jednako 1 četvrtina puta 1 kroz 2a, znači to je 1 kroz 2 puta a je koren iz 2, ln od apsolutna vrednost x nam je, rekli smo, t, minus, umesto a pišemo koren iz 2, a dole imamo x plus a, dakle to će biti t plus koren iz 2 i plus konstanta c. I sad malo to da sredimo i da vratimo smenu da više ne pišemo slovo promenljivu t nego promenljivu x. Dakle, gore imamo 1 puta 1 je 1 kroz 4 puta 2 8, koren iz 2 prepisujemo, ln od
t nam je x na četvrti, dakle bit će x na četvrti minus koren iz 2 kroz x na četvrti plus koren iz 2 i plus konstanta c. I to je kraj i rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!